proslavom u domu Slavko Simin u Bečeju protekle subote obeležen je Međunarodni dan žena. Zabavu je po drugi put organizovalo Udruženje građana Picoder, a prisustvovalo je oko 200 stanovnica ovog dela Bečeja. Živa muzika, hrana, piće, igra i dobro raspoloženje nisu manjkali na osmomartovskom balu, koji su potpunile sve generacije žena. Jako je lepo, mislim, sviđa mi se, ja predivno je. Jeste li bili prošle godine? Jesam, od kako je počelo, stalno dolazim. Na Svetoslavskom balu sam bila i sad sam došla i čeka će mi doći tako. Predivno je. A zašto vam je važna ova zabava? Eto, opustimo se malo, družimo se i jako je lepo. Ja sam udala se u Picoder, pa sad eto, došla sam malo da proslavimo. I kako je raspoloženje? Predivno, ne može biti bolje. I prošle godine je bilo lepo i sad je isto. Odlično. Provodim se veoma lepo, sve je fenomenalno izgleda, sve pohvale organizatoru. Ovo je prvi put da sam, osim mat, bila sam na Svetoslavskom balu, isto je bilo prelepo, ali ovo stvarno, znači, sve pohvale i divno se provodim i nadam će biti svake godine ovako veselo i da ćemo svi zabavljati. Ovo je samo jedna u nizu aktivnosti koje Udruženje građana Picoder planira da realizuje u narednom periodu, otkrio nam je predsjednik te nevladine organizacije Nemanja Karapandžić. Poslije ovoga, eto, kreće za dame opet jedno iznenađenje. Planiramo, kao što smo radili pre godinu nešto dana, da ih opet vodimo neki izlet, možda neke manastire. Izašlo je jako lep odziv, nadam se da ćete biti ove godine. Mališanima smo naravno isto spremili neke iznenađenja, da i njih vodimo neku ekskurziju, zatim uz pomoć naravno lokalne samouprave koja nam generalno stvarno pomaže u našem radu. Planiramo ove godine da i za njih nešto učinimo, a to je da revitalizujemo, da obnovimo igralište deče koje se nalazi na kanalu tamo gde obično proslavljamo Picoderske dane Zeku Picoderca. Ovogodišnja manifestacija Picoderski dani biće nešto drugačija u odnosu na prethodne, kaže Karapandžić i dodaje da će najverovatnije biti održana u prvoj polovini maja. Imamo dve novine koje smo smislili, ali ne bih da otkrivam. U svakom slučaju imat ćemo jedan muzički, da kažem, angažman, gde ćemo eto, imati neke izvođače koji će nas zabaviti sa bine. Nećemo stupati naravno od onoga što, da kažem, pije vodu, odnosno, znači, defile fijakera, to je nešto što je vrlo atraktivno, time ćemo nastaviti ove godine. Malo ćemo vratno neke sportske discipline da pojačamo. I ove godine će krajem aprila i početkom maja biti organizovane besplatne pripreme osmaka za završni ispit. Zahvaljujem se svim ljudima koji su stvarno volonterski došli da pomognu, to su sve profesori iz predmeta koji su se polagali, koji su ipak svoje slobodno vrijeme odvojili da, eto, da li zbog neke dobre ideje ili zbog nekog prijateljskih odnosa dođu da nam pomognu, i već sam od njih dobio informaciju da apsolutno će i ove godine podržati priču. Naravno, pored toga planiramo i da sad čim malo se stabilizuje vreme, da počnemo i sa nekim privatnim časovima engleskog za početak, možda još nekog stranog jezika. I ono što je vrlo važno, svi naši sadržaji su besplatni za korisnike.